pitaj još jednom, možda nisi čuli gledatelji. A di ćeš, pa šta me diraš? Pitaj. Gdje si Gorane? Razaraš? Zašto? Jedan dva deka, spavim svakom po 10. A da spojimo se bez ruke? A da spojimo ta dva deka, da se zove taj volan. Laprasova tajnika. Uzme se, znaš, plavi i crni iz boje. Ne, znaš šta, možeš kako možeš kompletirati. Uzme 10 karaša. Ovaj, onda iz 10. Evo, ja ću te dobiti. Rupet je... Ovako, ovako, vrtica grehe. Sajda, tri. Ne, da, to ne, neki otprav.
Da, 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 da. Šafano, stari, nema tajma od toga. U šafano?
Dobro,
jer ti mi stavimo koliko da u bilo više nema mosta. To bi mogu jesti možda. Da, ti bi bilo više nema mosta. Da, ovaj... Pa to može mi iza. Da, ovo radi na ih. Da, to je radi. Sad će biti live. Jedno što meni to sad je dao u live. Da, pa smo dao prije. Najbolje. Prizim neke što je. Da, to je ima nešto da se lako tako ne da da je slotra. Ja vjerujem. Ti da se pitam. Da, je pet manica. To je tu. To je bok tema. Vi učite na dekarte. Da. Bolje ga bi učiš na kva prva kad se na kolo. Thank you. Ja sam prošli ja vratim. Hvala te. Hvala te. Sad je neki malo. Hvala. Dobro. Može mi prebaziti ovo sa čim. Ima hvala. Ne, samo hvala. Ne, samo hvala. Zašaflam, okej. Diskardam. Diskardam. Svaki diskardam je dva lajka. Nisam, ne možeš. Ja ne mogu od 10 diskardam. Ajde, pijezdu mater. Imaš 7, tako? Da, ne, diskardam. Ja, a ti ih možeš nije. Sad mi nije smiješno. To sad te uvijek unaprijed osveti. Preventivna osveta. Da, aš mi se ti osveti, ti ovaj rašte. Sve disici, kad ćemo do, evo ja u buki. I on sam ukazio, znaš. Ali mi ću nam odnosio, znaš. Dobro. Kad ja rekao, da ide, niško nije htio ispasti. Ja sam od tebe. Usam više doba. Osta medica, osta kod mama, nema ničko. Kuras, mes, fila naša medica prestava svoji kak spava. Mi se uplašio? Da. Ajde, ne znači. Ne, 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 Ja mislim da treba neki
tribute, da? Ne, svaki može. Može da je pojavljen. Može. Plavi. Može. Sad će me šamanj. Može i crveni. Što pozivaš širi? Evo, Jedan anime. Pozivaj station. Pa, pa nikad, ništa. Te. Evo je. Ivar, gasi mašinu. Čekaj. Jedan. Ne mogu, a. Ne, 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 ne